Hej, dragi moji plamenovi, ušli smo u februar, mesec ljubavi, energije su baš dobre, lagane i bit će nam sve bolje i bolje, jer mi smo bića ljubavi. Približava nam se 14. dan zaljubljenih, a mi smo stalno zaljubljeni i zna se u koga, a potom i 19. moj rođendan, baš na prelazu između Vodolija i Riba, a to je ovo vreme koje sada živimo. Prelazak iz ere Riba u eru Vodolije. Tako da je ovo baš moje vreme, a i vaše. Jer izgleda da smo stvoreni da stvaramo bolji svet. Zato je možda vreme za Twin Flame radionicu broj 2. Protekla fenomenalno, mnogo bolje nego što sam očekivao i sada imamo priliku da se opet skupimo, da vidimo ko smo, gde smo, dokle smo stigli. Inače, Twin Flame radionica je tročasovni offline i online interaktivni događaj gde se upoznajemo, ulazimo u dubinu konkretnih situacija, razumemo proces iznutra, svi zajedno gradimo jedno energetsko polje u kojem dolazi do pomaka, do razumevanja i do kolektivnog olakšanja. Sve u svemu jedno jedinstveno i neprocenjivo iskustvo za sve nas. Ostavit ću vam upitnik u opisu videa da vidimo koliko nas je i ako nas ima dovoljno, najmanje recimo 5 nas, da zakažemo vreme. Tako da najpre popunite upitnik, pa ću vas putem e-maila obavestiti o samoj radionici. Da ne bi bilo zabune u komunikaciji, pogledajte uvek u svoj spam folder i u ostale foldere, jer ja ću vam sigurno poslati obaveštenja o radionici. Radujem se novom viđenju, dragi moji, vidimo se uskoro, uživajte, pozdrav!